Odlučila sam da ostanem u Srbiji i svoj razvoj karijere nastavim ovde iz nekoliko važnih razloga. Kao prvo, u poslednjih par godina može se primeti značajan rast i napredak u mnogim sektorima u našoj zemlji, posebno uključujući tehnologije, inovacije i preduzetništvo, što je nešto, neke oblasti koje mene najviše interesuju i definitivno smatram da imam još mnogo toga da učim i da se razvijem u različitim industrijama ovde kod nas lokalno, pa nužno razlog odlaska i nekog života u inostranstvo ne mora da bude razvoj karijere. Drugo, što možda malo da zvuči kao kliše, ali porodica i najbliži prijatelji su nešto što u suštini samo ovde mogu da imam, a balans privatnog i poslovnog života je nešto što meni dugoročno od velike važnosti i neću ga tako lako naći u bilo kojoj drugoj zemlji. Tako da za sada mi je plan da ostanem u Srbiji.